Pozdrav ljudi, sa vama Ivan Pro. Danas evo nas u novom videu. Kao što možete vidjeti, snimao Farming Simulator 2011. Dakle ljudi, evo ga, došlo smo i do ovog nivoa. Evo ga, dakle, ja sam ovako pokrenuo farmu, podigao sam kredit, kupio novi traktor i to sve. Naime, mi ćemo, i naravno površio sam jednu njivu koju smo dobili. Tako. Bu, ne, nije bilo bu. Dobro. Mi sad lagano krećemo prema našoj farmi, odnosno vrlo brzo. Dakle, gotovo 123 km na sat. Tako, opa. Lijepo vozimo, dakle, onako polako. Baš polako, dobro. Inače, malo sam prehlađen, malo kašljem, tako da ono... Entschuldigung. Odnosno, ispričavam se. Mi ćemo ovog našeg automobila kojeg smo dobili parkirati vamo. Naime, kupio sam jednog traktora, ovaj drugog sam posudio kako bi dovezao prikolicu. Možda ga i kupim čak, sad ću vidjeti. Možda kupim jednog traktora manjeg malo. Ali dobro, to kasnije tek. Za sad, dakle, kupio sam, kombajn je ostao, odnosno vršilica ostala ista. Kupio sam novi traktor, novu prikolicu i još samo sve ostalo. Novi traktor, ona 3 traktora prodao sam za ovog jednog i za još par sitnica, tako da ono savršeno. Imamo 3 njive danas koje trebamo obraditi. Prva njiva nam je ova. Inače mi ćemo obraditi samo jednu njivu, pošto nam je jedna potrebna, nije nam potrebno više. Tako da ono sve ok. Mislim da samo da nešto vidim. Ispričavam se, lagano sam prehlađen onako dosta. Ne nađemo kilometar, Geltenheit, Nordus Saufoimen, Plungen, Spriča samo malo da vidimo vamo, šta vamo imamo, 14, Zrugštaken, samo malo, Weisen. Čekajte, dobro. Ok, aha, to je stara snimka. Einschengen, zurücksteigen. Aha, dakle, to smo... Ne znam ni šta, ali ok. Bodenschiffte, Früchte. Dobro. To nam nije toliko bitno. Nisam sad siguran možemo li prodati jedno polje. Meni može samo ovo će mi trebati, jer još mi se farma nije toliko, kako da kažem, razvila na neki način, tako da bit će mi dovoljno ovo jedno. Možda budem kasnije, na kraju ću jedno po jedno, pa onda eto vidit ćemo. Idemo lagano ovo, dakle, polje. Dakle, moramo se stalno osvrtati. Odnosno ne moramo, možemo i ovako lagano ići. Ali evo, malo ovako idemo. Ovako, ovaj traktor sam uzeo zašto? Dosta je jak, može povući, puno brže nego New Holland ili bilo koji drugi. Prodao sam sve one traktori da bi kupio ovog jednog. Opa, tu je greška. Odlično. Vozimo i dalje. Dakle, tanjuramo ovu njivu. Danas, dakle, samo ćemo ovu njivu istanjurati. Vidit ćemo da li ćemo još i posaditi nešto, ali mislim da će to biti sljedeći video. Tako da ono, sve svoje vrijeme. Idemo, dakle, lagano ju pretanjuravamo, onako, stvarno lagano.
Mislim da će to biti ok. Ili da napravimo ovako, da ostavimo ovog traktora da radi. Jednog. Da, uzet ću ovako, uzet ću sebi ovog boljeg. I otići ću do ovog tu. I idem ga staviti da mi radi. Stavit ću ga da mi radi, a ja ću saditi. Ispričavam se. Ja ću saditi pored njega. S ovim decvarom. Ili da on sadi, a vidit ćemo. Mislim da ću ja saditi. Da, dobro. Pošto onak već sam dosta posla napravio sa ovim, pa tak da ono malo ćemo ušterit. Jel ovaj može, ali on ima jačinu. Može to on slobodno. Dakle, da vidimo kako će on to ići. Idemo ga ispratiti do tamo da vidimo hoće li se da on uhvati prvi dio. Dakle, da vidimo kako će on to napraviti. Po meni on to super radi za sad. Mislim, onak traktor nije neki ogroman, nije neki presnažan, ali ono, baš mi se sviđa. Tog sam iznajmio, odnosno posudio. Ne znam koliko sam ga posudio, ali uglavnom posudio sam ga, tako da ok. Mi idemo puno našu sijačicu, odnosno sadalicu, koja nam je tamo. Skrećemo vamo. Skrećemo vamo. I dobro. Opa. Ovu njivu nećemo trebat. Nju možda prodam. Ne znam da se uopće može prodavati, ali dobro, ajde. Ako se ne može, što da radimo. Imat ćemo ju za svaki slučaj, jer je to okrug naše farme. Evo ga. Dakle, sad. Šta ćemo mi posaditi? Ćemo pšenicu. Ili ćemo ječam. Ili ovu soju. Ovo ne znam šta je, trava. Soju ćemo posaditi. Može? Dakle, ova guma... Opa, greška. Nisam ni počeo, već sam pogriješio. Ne znam zašto me vuče uporno na kontra stranu. To mi nikako nije jasno. Mi ćemo ovako malo ići. Vidite da me onak malo nezgodno vuče, ali dobro. Evo, mi ćemo ovog ostaviti da nam radi. A ja ću uzeti ovog. Jer mi je lakše tanjurat. Dakle, lakše mi je pretanjurati njivu nego ju zasijati. Tako da će to biti ok. Onak, dosta mi se sporo troše novci, tako da neću puno izgubiti time. Tako, svjetla palimo. I ispustimo opet. I odmah ćemo i vidjeti kako on to nama radi, dakle, da nas ne bi on stigao. Sve savršeno, dakle, super radi. Dakle, već dosta veliku većinu njive smo obradili. Gledajte da to lijepo ide. Pa, evo ga. Opa, nisam trebao uvlasti, a dobro, evo ga, sve je dobro. Dakle, mi sad obrađujemo tu njivu. Tako, dobro. Ukoliko niste vidjeli na prvom mom videu, imate Facebook i mail u opisu. Ja ću vam staviti u ovom videu Facebook i mail u opisu, tako da eto. Evo vidite da mi to ide super brzo, onak, nije onak, dosta brzo ide ovo. Ovaj traktor je dosta jak.
dosta je jak. O, da. Dakle, znači imamo što veći radni zahvat, kako bi što više od ovog traktora što smo posudili mogli iskoristiti. Svega smo 1000 eura potrošili na duplo brži posao, što je stvarno malo, dakle, ni toliko gotovo da nismo potrošili. Dobro, sve je okej. Takoc. Super. Dakle, ovaj dosta brzo to obavlja. Dosta brzo ide. I dosta brzo onako to radi. Dakle, onak, savršeno. Tako. Super. Opa. Inače, ja vam se, javim kad to završim. I onda, kada ovo završim, onda ću saditi, neću saditi, nego onda ću ovu drugu njivu raditi. I, neću drugu njivu raditi, radit ćemo nešto puno zanimljivije, odnosno nešto bolje, što će vam vjerojatno biti zanimljivije. Do tad, vidimo se. I pozdrav ljudi, evo ga, zašto? Šta sam ja to vama rekao? Koje je to iznenađenje? Šta ćemo danas, ovo je očajno izgleda, ali sad ću vam reći i zašto to tako izgleda. Naime, mi radimo misiju, ako niste znali, zaradit ćemo se na mačića. Imamo 5 minuta da ovo napravimo, tako ja ljudi bacamo se na posao. Tako, raširimo ovo, idemo, opa, dobro. Opa, super. Dobili smo ove strane. Mislim da ćemo to stići i brže vrijeme nego 5 minuta. Ali dobro, ajde svaki slučaj. Krećemo. Dakle, idemo ovo prckamo, dakle, prckamo ovu njivu. To je, čini mi se, repa. Ili nešto drugo. Uglavnom, prskamo ovo, to 2-3 puta prođemo i evo već ćemo zaraditi novce. Odnosno, dosta novaca ćemo mi zaraditi, ljudi. Sa ovime, inače vrijeme nam teče, curi, kako već hoćete. Nisam siguran, stići ćemo mi to 100%, sam siguran. Mislim da ćemo stići, tako da ajde, vidit ćemo. Sada vidimo gdje je, dohli smo mi stigli, vamo. Tako. Sad samo ravno, sad samo ravno. Dakle, kroz nju ovak sad samo ravno idemo. Zašto je ovo ovako široko? Pa zato jednostavno da bi što manje gazili. To je pametno napravljeno, dosta pametno napravljeno. Da bi što manje usjeva gazili. Zato ljudi na te traktore stavljaju ove vrlo tanke i ultra ružne gume. Meni su te gume toliko ružne da ja ne znam s čim bi ja to usporedio, ali dobro. Uglavnom, evo još jedan pot, mislim da imamo još jedan red. Još 3 minute, ljudi, meni ovo nije jasno. 3:32, 3:31, 3 minuta i 30. Evo još jedan put prođemo. I mi smo naš posao napravili. Možda traktor da je malo jači, ali dobro. Nema veze. Inače radit ćemo i misije, naravno. Te o farmingu 17 puno bolje. Zašto ovo ovako, već još 3 minute, nije mi jasno, ali dobro, stići ćemo. Zašto ovako to sporo, zašto ovako brzo to ide? Mislim, sada je na pola negdje.
Ajde. Jesmo mi dobili? O, dobili smo skoro malo više od 3000 eura. Što je onako prilično okej. Jer nismo nešto posebno radili. Vidimo šta bi vamo radili. Šta ovaj hoće? Ovaj hoće da sa Fergusonom ovu njivu za 6603 za 13:52 minute. Šta znam kolika je ta njiva? A ne znam, ajde. Uzet ćemo, dobro. Ovo je 13 minuta za ovo. Znači njiva onak malo veća, tako da neće biti problem. Oni su nama to sve ostavili lijepo, tako. I X ćemo sad stisnuti da raširimo. Ovo je inače ultra veliko, tako da ćemo onak dobro doći. V. I, opa, nije baš tako veliko, ali dobro, i B. B. Dakle, super. Samo malo. Ajde. Telefon cu ruka, ajde. O, dobro. Ajde. Ne. Idem 10 sekundi da se vratim na polje i evo, moram dalje. 3 i evo ga, idemo. Dobro, sad smo to uglavnom dobro napravili. Inače sad stavljamo ovu stajsko gnojivo na njivu i vrijeme nam proteče. Mislim da će to biti malo onako, ne znam da li će to dugo trajati. Po mom mišljenju ne bi trebalo dugo trajati, ali dobro. Koliko zaradimo. Da. Još ovamo. Tako. Da, ovo su misije, evo. Vidite, dakle, mi s tim misijama jednostavno drugim ljudima pomažemo, a ti drugi ljudi nam daju novce, što je onako sasvim logično. Mislim, je logično, ne? Je. Tako da, ono, super. To mi je postala česta u ovako izreka sad u zadnje vrijeme, ali dobro. Da, ali dobro. Pa nismo ni 1/4 vremena prošla, mi smo 1/5 napravili. Pa i 1/6, nešto tako. Ne znam kako bi to podijelio, ali dobro, ajde, sve to okej. Opet dobro, ajde, sam rekao. Mi ćemo ovako da što više uspijemo uhvatiti. Dakle, da što manje puta idemo vamo tamo, a da što više toga uhvatimo zajedno sa ovim strojem, dakle da što brže to izvršimo, tu misiju. Tako da ćemo moći uživati. Inače, ja mislim da ovaj tu krug, da on prikazuje koliko smo mi toga napravili, bar mislim. Ja mislim da taj krug prikazuje koliko smo mi napravili posla dakle da je ovo zeleno posao koji smo mi napravili, što onak, mislim, napravili smo, a polovinu smo sigurno napravili, a to nije baš polovina, tako da 10 minuta. Nećemo mi to raditi sigurno 10 minuta, ali onak, dosta brzo ćemo mi to završiti, pošto je to onako, nema nekog posla, tu nema se to neke mudrosti. Inače, danas je nedjelja i danas izbacujem 2 videa, kao što znate.
mislim da će sad biti pola, točno da kad dođem vamo da će biti pola. Hoće li? Neće. Dobro. Inače, svake nedjelje izbacujem po 2 videa. Ako već niste znali, sad znate. A još nešto, danas će biti prvi video, evo ovaj, današnji. Danas smo preorali, odnosno pretenurali njivu, jednu, onu našu gore, i radimo 2 misije. I to je to. I još jedna, mislim da će sada sljedeći koje bude bila sljedeći video danas koji budem snimio, da će to biti test vuča i test jačine motornih vozila u ovoj igrici. Testirat ćemo par traktora na određenoj lokaciji i na određenoj ruti i sa određenim teretom, dakle sve nam je određeno. Napunit ćemo jednu veliku prikolicu, svi će traktori biti podjednake jačine, napunit ćemo jednu veliku prikolicu ne znam, nećemo šta ćemo napuniti, nećemo drvima napraviti, napunit ćemo ju ili kako se zove, ili pšenicom ili tako nešto. To ću otvoriti novi svijet, zato posebno dok mi se ovo renderuje to ću napraviti, tako da to će biti super. Nadam se da ćete taj video podržati. Sve ćemo obilježiti u tom videu, evo, ja mislim da to, nisam stručnjak, ne igram Farming Simulator dugo, ali ja mislim da ovo zeleno pokazuje koliko smo posla mi napravili. Ukoliko vi znate recite mi da li to zeleno prikazuje posao koji smo mi napravili ili to nešto sasvim drugo, tako da, eto, ako to budete recite mi za to, je li to stvarno tako ili je to nešto totalno drugo. Mislim, po meni nema šta drugo biti, mislim da je to jedino to što se vučem, to može biti, ali ajde. Opet ja kašljem, jako sam prehlađen, a i alergija me ubija. Vi alergičari, sada vam ide Ambrozija, bar mislim, tako da je i to sve, tako da će biti teško za nas, ali dobro. Sad kreće sezona alergija, kako ja to volim zvat. Kihanje, kašljenje, ja sam kućna prašina i sve živo i mrtvo, dakle puno toga, puno toga sam alergičan i ajde šta da se radi. Dobro, evo mi smo ljudi skoro gotovi, vidite me, bum, gotovo, Wiedersehen. Vidite, sad ćemo vidjeti koliko smo dobili. Zeit bonus to je vrijeme, dakle koje smo radili, ovo 6660, to je koliko će nam dati i ljudi mi smo lijepo zaradili, stvarno onako ok. I to je bilo to za ovaj video, hvala vam što ste gledali, eto kažem da će najvjerojatnije biti i poslije ovog videa okršaj traktora. Vidimo se, veliki pozdrav.